Da vam kažem, noćima već gotovo bukvalno i u pravom smislu te reči fizički ne spavam. Ja nikome nisam govorio kakve su pretnje upućene Srbiji posle hapšenja trojice policajaca i šta je rečeno da će da nam se desi u petak, šta u subotu, šta juče u ponedeljak, ukoliko ne budu pušteni, od kojih sve sila, na koje sve načine, kako će sve i šta sve da urade. Primao sam to uglavnom na sebe. I rekao, u redu je, napravite to protiv mene, samo nemojte zemlju da kažnjavate. A rekao sam im to zato što srpski narod više ne može da trpi zulum. Svakoga dana uhapse nekog Srbina. Ako nisu do sad, Viktore, danas će za sat ili dva da uhapse novog Srbina, koji je kriv zato što je živ. Ni zbog čega drugog. I kad pitate ove vaše u Briselu iz Euleksa, a šta su ti Srbi zgrešili? Znate šta vam napišu u odgovoru? Takvu neku budalaštinu birokratsku koju ni sami nisu u stanju, iako je na njihovom jeziku napisana, da vam prevedu i objasne. Kad ih pitate šta su ti ljudi stvarno uradili, oni vam ne kažu šta su ti ljudi stvarno uradili, nego vam kažu to je član 411, paragraf 3, stav 7, pa ti sad čitaj šta tamo piše. A šta su ljudi stvarno uradili, nisu ništa.